Kroz slike života, nekako su uz reke uvek prolazili alasi. Smuđ, opasan. Ti koliki smuđ. Vremenom je reka promenila boje. Stare i autohtone vrste su polako nestajale, a čestite alase su nadvladali oni koji su od reke uzimali sve, ne poštujući je. Sa plinom su radili, brdo mreža smo oduzeli ovde, samica najviše. Ima zakona, brate, nego ne možeš ti narod da nauči od tako da. Reke smo napadali kako smo znali i umeli. U reke bacali sve što nam nije bilo potrebno, a od reka uzimali najbolje. To je fakat, koliko god neko govorio da nije.